Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Gost na našem kanalu je gospodin Đorđe Višekruna. Gospodine Višekruna, dobar dan, dobrodošli na naš kanal. Dobar dan, bolje te našao i veliki pozdrav za sve tvoje hrabre gledalce. Hvala Ja puno sam. u njihovo ime. Gospodine Višekruna, vi ste sad u Milanu, je li tako? Ja sam sad u Milanu, evo, ko zna italijanski, ovdje sam uhapšen po poternici Interpola Srbije, ove papire sam dobio prilikom hapšenja, a ove papire sam dobio prilikom puštanja iz zatvora posle dva dana, gde piše da ne smem napuštati komunu di Milano. Tako da sam sad na privremenoj slobodi, čekaju se papiri iz Srbije, pošto je to procedura Interpola, da se vidi, jer Srbija trenutno zloupotrebljava Interpol da bi mene politički progonila i oni namerno čekaju uvek zadnji dan, tako su čekali i kod Gorana Markovića iz Rikošeta, koga nisu uspeli da kupe kad su kupili Sašu Mirkovića, njegovog kompanjona. On je jadni proveo 6 meseci u Zagrebu. Goran Pantelić u zatvoru. Goran Pantelić je proveo 5 meseci u Nemačkoj. Dakle, ovo što se meni danas dešava, Srbija primenjuje prema svim disidentima i to je jedna zloupotreba Interpola koju ću ja kao funkcioner Amnesty Internationala Holandije da dokažem pred centralom Interpola u Lyonu. Inače mi je Mila Alečković sve već prevela na francuski jezik. I kao neko ko radi na Univerzitetu Amsterdam, neko ko ima državljanstvo Holandije, dakle i Holandija je već stala iza mene, poslaću ti slike, bio sam u holandskoj konzulatu. Holandski konzul me odmah posjetio u zatvoru. Amnesty International Milano, na zahtev Amnesty Internationala Holandije, me posjetio u zatvoru. Dakle, svi oni su sad uključeni. Holandski mediji Peter van den Velde and Frank van den Linden čekaju moj intervju, ako da Bog da se vratim u Holandiju, a da će, jer sad sam u pravnoj državi i oni ne mogu ovde, kao u Srbiji, zbog Facebooka, Twittera, da hapse, da ovo. SNS tužioci, SNS policajci su pomislili da je Italija, Srbija, već sam ih pobedio u Budimpešti, pobedit ću ih i ovde u Milanu. Zato sad i ćute. Kad je bilo ono u Budimpešti, objavili su, pa je bilo u vestima svaki sat vremena, Đorđe će biti izručen. Neće Đorđe biti izručen. I evo sad vam kažem, jako sam, kao što vidite, umoran. Non stop me saslušava i državna bezbednost Italije i policija, tužilaštvo, sud. Prevodioci prevode ono što su me napali u Budimpešti, tri bija bitange sa ocem, što su pokušali u Holandiji pa su uhapšeni. Sve se sad to prevodi sa holandskog i mađarskog na italijanski. Sve će to ići i u italijanske i holandske medije. Jako sam iscrpljen, došao sam ovde na par dana, evo već sam 10 dana, možda budem i 30 dana. Po nekim procedurama Interpola je morao 30 dana biti u zatvoru, jer je to vreme, Srbija čeka zadnji dan da pošalje dokumentaciju. Ali evo, ima Boga, ima amnestija, ima holandskog konzula, pa čekam ovde u Hiltonu na slobodi. Inače, komunjarske metode i to ne prolaze u pravnim državama. Oni su očekivali da će mene slomiti, da će me stresom ubiti. Ubili su stresom Milana Malenovića, zamenika urednika tabloida, koji je pre neki dan preminuo, jer su ga držali godinama u kućnom pritvoru, u zatvoru. Na kraju su ga stresom ubili. Možda će ubiti i Brkića i druge iz redakcije tabloida, zato vas pozivam. Dignite im spomenik, budite uz Tešu, uz Žunića, sve one koji se bore ne zbog da dođu na vlast, nego se bore da oslobode Srbiju. Evo ja sam, kažem, iscrpljen usled svih živih mogućih saslušanja, gde pokušavam da, rekao sam im da mi je Cvijanova žena slala poruke na Facebooku da je Vučić ubio Cvijana, to se sad prevodi na italijanski, i bija mi je pre par sati obrisala Facebook kanal. Kako su to uspeli, ne znam, jednostavno mi nema više jednog, imam dva Facebooka, sad tog Facebooka, baš gde je Cvijanova žena slala, nema više, ali ja sam screenshotove napravio,
Ja, i meni oni otvore, ode šansu. Ja kao običan turista u Holandiji, u Mađarskoj, u Italiji ne bi nikad ni došao do državne bezbednosti. Ali oni napišu Interpol poternicu i otvore mi šansu da dođem do državne bezbednosti, da im ispričam da je ubio Cvijana, mog najbližeg saradnika, da je ubio Milana Malenovića pritvorima, čovjek nije mogao ići po lekove, šećeraš, ovo. Otvore mi put prema medijima. Dakle, ja se faktički zahvaljujem na neki način Vučiću i Interpolu Srbija, što mi otvara šansu da kažem italijanskim, mađarskim novinarima, pravosuđu, kojom diktaturom, mada Italijanima je jasno, jer Italija je blizu bila Jugoslavije, njima je jasno da komunisti izmišljaju, da su kao mala deca, da je to sve španska serija, ali jednostavno mora da se prati procedura. A procedura Interpola kaže, ne znam, 30 dana je rok Srbije da dostavi. Vidi, ja nemam nikam strah. Znači, ja sam sada najsrećniji čovjek na svetu, jer znam da se borim za istinu, za pravdu, da nisam u životu mrava zgazio. Znači, mene oni uvek naprave još jačim. I ono što kaže naš monah Antonije na onim litijama, kaže, niko ni nema pravo da bude na slobodi u ovom vremenu izdaje. Pa on je ovde bre u Veroni slavio uz vino, što nema protesta, a izdao je Kosovo. A nema protesta jer je bija sve opozicione lidere ucenila, jer su pederi, kockari, jer imaju u fijokama, da nema protesta na ulici. I narod to vidi. Ja pozivam sad narod, narode moj, na ulice, svi jedinstveno, svi zajedno. Evo ja sam, kažem, iscrpljen, ja ne spavam i 10 dana, non stop prevodi se iz Aloa, informira ono da sam, ne znam, lider opozicije, da radim za strane obave. Ja ne radim ni za koga. Ja radim, evo kažem, na Univerzitetu Amsterdam, na istraživanjima, predajem studentima, ali koristim svoj YouTube kanal, sve što mi vi pošaljete, nemam ni monetizaciju ni ništa, da objavim. I onda moj YouTube kanal, kad su protesti, bude broj 1. Pa ga čak i taj N1 i svi koriste. Iako N1, naravno, danas radi sa Vučićem zajedno, jer je izdao Kosovo i oni ga podržavaju u tome, kao i masa i sve opozicione partije. Ali mi smo narod, bre, koji je navikao na slobodu, ne u 21. veku, ćutimo. A kome da ćutimo? Kurcožderki, Ireni Vujović, bez dana škole, bez dana radnog staža, Renji Ognjenoviću, drugu, Danila Vučića, kog sam snimio pre neki dan u Amsterdamu, pa je njegov otac rekao da živim s nekim od 80 godina, čovjek je bolesnik. Čovjek se bavi na konferenciji za medije malo sa mnom. Jer ja živim s nekim i da živim. A ne poznajem nikog u Holandiji ko je mlađi od mene. A ja nemam ni 40. Ko je stariji od mene. Znači, on izmišlja, on laže, ali vidi, sve to tu na nivou španske serije, na nivou zabavišta. I zato ste vi danas gladni narode, jer se oni sa vama sprdaju. Imaju monopole, uvoze škart robu iz Evrope, koja je istekao rok, koja je van škarta, najskuplje vam prodaju. Ja vas pozivam još jednom, jedinstvo, zajedno, na ulici i bez razilaženja. To je moja poruka. Stanite svi iza Brkića. Vi kažete, nemamo lidere, imamo. Imate Žunića, imate Brkića, imate Ljubu Stefanovića, imate... Nemate izgovor. Oni će vas zadužiti, vraćat ćete te dugove. Vučić preko Relje Ognjenovića, koji se tu kupao sa Danilom, zajedno grlili se, ljubili se, preko Kurcožderke, on ima šalje poruke, oni vas pljačkaju, to su ljudi bez dana škole koji sve potpisuju, sve pljačke, sve ljudi koji ne znaju kako se zovu. I on je takve uzo da budu pijuni, da budu kao bojagi neki funkcioneri, pa gde vas oni vode? Oni vas mogu samo odvesti u ovu glad, i ovaj kolaps i ovaj bankrot u kom se nalazite. Hajde se probudite dok još imate i čašu ladne vode. Pa evo ovde u zatvoru je meni bilo 100 puta bolje nego vama na slobodi. Imao sam televizor, imao sam hrane koliko hoćeš, imao sam sve. Znači, bolje dođite ovde u Milano u zatvor nego da budete tu u toj srpskoj slobodi. Gospodine Višekruna, da li možete malo detaljnije da nam objasnite šta se tačno dešavalo u Milanu? Kako je to sve izgledalo? Izgledalo je tako što je prvo policija došla ovde u hotel Hilton gde se i sad nalazim,
Evo piše ovde, ne znam, kao navodno u 6.30, 11.4. upali su mi naoružani. Vidi, sve isto bilo kao i u Budimpešti. U Budimpešti je scenario bio napisan u BIA, sve iz jednog centra. Dakle, BIA je poslala napadače u Budimpeštu, oni su se tukli sa mnom i ocem, ja zvao policiju, pa stavili sve u srpske medije, bit ću izručen, jer oni su tu očekivali da će Orban pritisnuti sudije, kao što sad očekuju da će ova nova italijanska premijerka, koja je kao dobra s Vučićem, oni ne shvataju tu, oni su se toliko uživeli da je politika isto što i pravosuđe, da ne shvataju da u Mađarskoj, da u Italije, Evropska unija, da su tu slobodni sudovi, da nema politike. Ja nisam u životu mrava zgazio. Oni pišu kao, ja objavio tiranocid, to je baš od ovog Milana Malenovića što su ubili, što je bila sahrana pre neki dan tekst, da sam ja samo kopirao njegov tekst iz tabloida i sa sajta na moj Facebook. I oni onda to koriste kao, ja pokušao ubiti Vučića, Vučić dobio laku telesnu povredu, uzbudio se. Vidi, to su sve priče za decu u osnovnoj ode, u zabavištu, to ne bi prošlo. Nego se oni igraju, oni jadni misle, ti tužioci, SNS, sudije, oni moraju bre sutra svi biti u zatvoru. Znači, vi ćete biti u zatvoru to što radite građanima Srbije, što radite za diktatorski režim, sram vas bre bilo. Dakle, napisali su scenario, ali evo vidiš sada, još uvek nema da sam ode uhapšen, da sam na privremenoj slobodi, jer se plaše da ne dožive poraz ko što su doživeli u Budimpešti, da budem oslobođen i da građani u Srbiji vide, ej, slobodno je kritikovati, slobodno je pisati po Facebooku, ma šta? Znači, i sad se oni plaše da li da objave, da li da ne objave. I ovaj, ali hvala Bogu, kažem ti, Goran Marković iz Rikošeta nije pristao kao Saša Mirković i njegov kompanjon 6 meseci. Dakle, Srbija koristi pritvor kao kaznu. One, i Milan Malenović je u centru Beograda oslobođen, dobio je neku oštetu, valjda 8 evra po danu, ali oni iskoriste pritvor da te kazne. Ti na kraju budeš oslobođen. Ali propaste ti zdravlje i od stresa i svega, ti umreš. Ja sam verovatno i jedini iz redakcije tabloida koji će dočekati slobodu i Brkića, sve će oni stresom jednostavno ubiti, jer to su stari komunjarski metodi, Vučić je isto komunjara. Mama, tata, brat, svi su ceo život na budžetu, svi su bili komunistički članovi i to. I ova BIA daju sa vama. Oni su napravili od Srbije špansku seriju. Alo bre. Mene mogu ubiti. Jedino tako me mogu sprečiti da plivam kao Cvijan Dunavom u januaru, pa da prestane da ćutim. U 21. veku da ćutim. Kome? Gde? Znači, ja, vidite da sam srećan. Znači, ja sam iscrpljen, ja sam od silnih zatvora, ovog, onog, ali ja sam najsrećniji, jer ja ću iz svih ovih poternica izaći još jači, još bolji, što kažemo ona Antonije na prelepim litijama koje pratim. Dakle, jasno ti je o čemu se radi. Svakako. U svakom slučaju, zamolit ću gledalce našeg kanala Balkanske tarbe da ostanu u toku da prate naš kanal, mi ćemo i svakako obaveštavati ono šta se dešava sa vama, gospodine Višekruna. Vi ćete svakako nas obaveštavati. Znaš šta, velika je bruka opozicije sad kad je Petar Zlatanović bio u zatvoru, on ih je sve puštao na svoj YouTube, on je doveo da budu u Skupštini, 40% skoro poslanika ima opozicija u Skupštini, mesto da su došli ispred centralnog zatvora, kažu nećemo se pomerati dok ga ne pustite. Sad govorim opoziciji, sram vas bilo, on vas doveo, on vas puštao, pa jedan sekund da si nevin u zatvoru, to je haos, to je, a ne, vi se borite za svoje članove, kao N1, nama su uputili pretnju, a kada kolegu novinara, evo recimo Petra Zlatanovića, uhapse, niko skoro ništa. Znači, to je bruka opozicije, da ona pokazuje, ne borimo se za princip, ne borimo se za pravnu državu, nego smo isti kao, pa vi ste isti kao Vučić, samo za svoje članove. Sram vas bilo. Hoću da ti kažem, i žao mi je što su obrisali pre neki dan ovaj YouTube moj sa Balkan Infa, jer tamo je narod sam pisao ispod.
Kaže, ostvarilo se ovo, Relja postao direktor fonda, Kurcožderka Irena Vujović. Jer ja kad sam to pričao pre 7 godina, svi su misli pao sam s Marsa. Da je kafe kuvarica, da je ljubavnik Danila, da je ovo. Znači, da, oni su svi postali sve. A nisam ja bio vidovit, nego sam jednostavno, moj Brkić postao tamo u kabinet. Ja sam video kako sistem funkcioniše, video sam sve, sve sam ispričao, sve ste znali. Ja vas pozivam još jednom, narode, kakvi živi bre izbori, ovo ono što Vučićev kompanjon Đilas predlaže. Samo ulica, nema razilaženja, samo blokade puteva i jedinstveno. Znači, jedinstvo, jedinstvo, jedinstvo. Ništa drugo. A šta vi mislite, Đorđe, šta može da bude okidač za neke veće proteste naših ljudi u Srbiji, s obzirom da i dalje vidimo neku letargiju u Srbiji, kao da se ništa ne dešava, kao da je sve normalno. To je bar neki moj utisak. Ja sam ovde stalno u Beogradu. Okidač će biti to što nema pravne države, jer kad nema pravne države, nema ni ekonomije. To je povezano. Znači, u Srbiji nema nikakve pravne države. Ja to sad dokazujem, dokazao sam u Mađarskoj, pa pre toga u Holandiji, sad dokazujem u Italiji, da nema pravne države, da jedna, ja sam im ovde rekao, vi mislite da i dalje Jugoslavija da sudi partija? Ne. Sad sudi jedan čovek, dakle, još je gore. Znači, Vučić i sudi i presuđuje, on je i tužilac. Znači, kad nema pravne države, nema ekonomije. Kad nema ekonomije, onda je narod gladan, to je ovo sad što ste vi. Znači, jedete splačine, jedete neke krompire, jedete neke škarca svetskog tržišta, umirete, 15 godina je manji životni vek u Srbiji nego u ostatku Evrope. I znači, okidač će biti to što je bankrot i što Vuči stalno viče sutra, sutra, sutra. Meni je viko, ne znam, sutra ću ovo, vama sad viče sledeće godine. Znači, uvek je sve, bit će sutra, malo sutra. I sad ti njegovi članovi, koje on laže, su shvatili da nema više para, da je bankrot države. I to, taj bankrot, taj glad, će ih isterati na ulice. I to je ono što je, gde sam ja razočaran, što oni ne izlaze na ulice, što Vučić ubija, što hapsi, što nema slobode, što nema... Nego oni izlaze zato što njima ne može da da. A ne može svima da da, jer je država bankrotirala. Presekli su mu, evo, ovde su mi italijanski ovaj državni, državna bezbednost rekla, kaže, uhapšen je nedavno ministar u Albaniji jer je sarađivao na trgovini i drogom sa Srbijom. Dakle, oni sve ode u Italiji, znaju, to im je preko mora. Jasno im je da je tu haos, da je to, da su komunjarski metodi. Znači, bukvalno ti gladni stomaci i ti gladni ovaj frižideri koji su sada u Srbiji će masu i članova SNS-a i svih, ja nikad nisam bio član, apsolutno, Brkić me je poslao, da pratim kao opozicioni novinar, opozicionog političara Vučića, ali pazi, on čim je došao na vlast, koga je prvog uhapsio? Mene. 2013. oblepili mi laptop, od bolesne majke me odvela policija. Dakle, dok sam pisao o kriminalu prošle vlasti, bio sam u svetac, pa je štampo tabloid delio besplatno samo moje tekstove, ovo ono. A čim sam počeo da pišem o kriminalu nove vlasti, o njegovom, odmah sam postao državni neprijatelj broj jedan i šta ja znam. Hoću da ti kažem, vlad koja je posledica diktature, haosa i svega, će njega da sruši, ali mene duša boli što narod neće to da uradi da bi napravio pravnu državu, jer mu smeta diktatura, ne, nego zato što nije od Vučića dobio, a Vučić i da hoće više ne može da da, jer je Srbija bankrotirala. On ima na privatno, on ima privatno više nego što ima u budžetu Srbije, ali je toliko zadužio Srbiju, toliko je razorio institucije, a bez pravne institucije, a bez države, nema ekonomije. Veruj mi bre, ovde u Holandiji, evo, ovde u zatvoru u Italiji, pa to, niko nije gladan, ti ovde možeš uzeti tu škart robu koju vama prodaju i besplatno, i pred istek roka za par evra dobiješ ogroman paket, dakle ti možeš ovde imati 1000 kila, za 10 evra, a robe kojoj ističe rok, a to je ta baš roba koju vama tu izvoze,
I umesto da ovde, recimo, supermarketi moraju dati velike pare da unište to meso kome ističe rok, oni vama to prodaju po ogromnim cenama. Ovi Vučić preko ovih svoje dečurlije koje je stavio da budu poslanici, ministri, to uvozi, oni monopol, znači, njihovim uvoznicima, skidaju kajmak, pljačkaju vas, zadužuju vas i, nažalost, to neminovno vodi kada te nepismeni ljudi vode. Pa vidi, niko od njih, kažem ti, ne može ovde biti bre babasera. Znači, ni Dači, niko od njih, jer ovde babasera na zapadu mora znati par stranih jezika, mora ovo. Ako vas ministri i poslanici nemaju prvo dana škole, nemaju dana radnog staža, ne. I gde to vodi? To vodi praznom frižideru, to vodi tome da ste danas, da vas ubijaju stresom, ubijaju lošom ishranom, ubijaju haosom. Pa ovde bre zaradiš 300-400 evra, pereš neke čaše, a u Srbiji mora da se porodiš da bi to zaradio. To su prednosti jednostavno pravne države. Ovde je raj. Znači, verujem, ja sam imao najbolji posao u Srbiji. Mogao sam tamo ostati. Mogao sam sarađivati. Ali nema tih para da bi ja bio Saša Mirković broj 2, da bi ja prihvatio da ćutim i da gledam kako moje kolege, prijatelje, novinare, ove one, da su oni gladni, a ja sam zadovoljan. Znači, Vučić je mene, kažem ti, zvao čim sam došao u Holandiju, da me kupi. Ja sam to objavio i oni me sad terete kao ja njega progonio. Objavio njegov telefon. A vidi, sve su to zezanja. Mene ovde sudija pusti da pričam o svemu tome, jer jednostavno žena je pametna, vidi o čemu se radi, a novinari prisutni, italijanski, Amnesti, mene su ovde pustili, 3 sata sam sve to objašnjavao. Znači, da je Srbija jedna bre diktatura, da je Severna Koreja u centru. I to što je kod vas sve objavljeno oko Kosova, u holandskim medijima, je sve obrnuto. Znači, tamo je jasno rečeno, on je priznao nezavisnost. Dakle, oni vas tu drže u jednoj virtuelnoj realnosti i sada 5% vas koristi internet i sad je i tih 5% problem, pa sve internet kanale je kupio, evo imaš ti Balkanska Taraba, ima, ne znam, Slavija Info, ima Teša, i ima ovaj moj kanal i sad i time se bio bavi da i nas učutka, uhapsi, kupi, vidi, oni svima nađu slabu tačku. Opozicioni političari, lideri, neki je kockar, neki je peder, pa ga ucenjuju, pa oni se igraju. 90 godina nisu mogli da sačuvaju Jugoslaviju, što im je bio posao UDBA, ali da osnivaju partije, da ubacuju svoje, da manipulišu, da puštaju. To su doktorirali. BIA je doktorirala, što sad zbog izdaje Kosova niko nije bio na ulici. Vučić je to ovde u Veroni proslavio. Mene je zato i pozvao Savez Srba u Italiji da ovde promovišem knjigu Vučić i ja i da mi kažu mi smo, znači, svi protiv Vučića i dijaspora je protiv. Meni šalju od Amerike pa do Australije naši ljudi, kaže Đorđe, ako ti nešto treba, tu smo. Dakle, dijaspora je 100% protiv njega, jer ovde nema straha. Zato je bitno da vi izađete na ulice, da ljudi u Srbiji, da padne strah i onog momenta kad padne strah, pašće i diktatura, vratit će se svetlo, jer Bog je uvek na strani istine i pravde. Ja sam siguran, kad prođem, evo sad ovaj pritvor, zatvor, ja ću biti još jači i bolji čovjek. Ja sam zadovoljan što Srbija to radi. Jer, kažem ti, svetlo će se vratiti, dobro će pobediti zlo, laž ne može da opstane do veka. Ali ja se samo plašim, kažem, da će Vučić jedini biti u zatvoru. Mora biti i svi tužioci, sve sudije, svi policajci koji danas hapse, tuku, maltretiraju slobodne ljude u 21. veku samo zato što hoće da slobodno pričaju, samo zato što su protiv diktature i tog ludila. Jer to je sve dečije. Kažem ti, sve te optužbe protiv mene, sve to što oni šalju ovde, evo, jel ja imam strah? Nemam, šaljite da sam teo da ubijem. Znači, to su ludosti, vi ste bolesni. Vi živite u Srbiji jednu virtuelnu realnost koju on napravio, da je Srbija neki lider, pa u holandskim medijima je sve rečeno, bre, da je to Severna Koreja. Srbija je Severna Koreja u srcu Evrope. Znate što meni najviše smeta, Đorđe? Kad narod kaže ćuti, može i gore. Ali to je ono ključno što ste vi rekli, strah. Taj strah je evidentan,
to mogu, na primjer, na nekim banalnim stvarima da vidim na mom kanalu i na drugim kanalima, gde se ljudi plaše da ostave komentar na bilo koji tekst, vest ili kako god, vezano za ovu vlast. Tu je kriva i crkva, tu je kriva i škola. Jer i škola je morala da nauči narod nečemu, nekom moralu, nekoj etici. To je morala i crkva. Sad vidimo da je većinu vladika i patrijarha Bija postavila, da oni su prihvatili izdaju Kosova. Sutra, kažem ti bre, Vučić se navukao na vlast ko na drogu. On je spreman i da ubija, spreman je da da i Republiku Srpsku i da da Rio Tintu u Srbiju i da da EPS, samo da jedan dan na vlasti ostane duže. Tu ja optužujem i Zapad, on to sve daje i Zapadu. Znači, apsolutno je čovjek se navukao kao na heroina, kokaina, vlasti, nema šanse da se skine sa toga. Dajte, pa vi ćete vraćati sutra te dugove, vi ste danas gladni, vas lažu, bit će sutra, preko sutra, ne znam, padaće, izmišljaju neke prosečne plate, a meni ljudi iz Srbije kažu, kakvi, svi smo gladni, svi smo žedni. Dajte bre, pa, ajde da je on sad neki mafijaž, pa vidite kako on izgleda. Jel vidite da Kurcožder kada relja, da su to bre ljudi koji ne znaju ni što kaže Brkić naš, ni pismo majici da napišu, imaju 7 razreda osnovne i knjige za 8, što kaže Brkić. Dignite vam bre spomenik, pa vi ste jedini, kakve partije koje oni osnivaju, ubacuju ovo, pa kogod im je stvarna pretnja ili pliva kao Cvijan Dunavom ili ovaj, to je sve dopušteno. Oni su izabrali lidere opozicije koji zbog svojih harizme, intelekta, limunada priča ne mogu više od 1-2%. I on može sa njima hiljade godina. Znači oni su dopušteni, možda oni i ne sarađuju direktno neki sa njim, neki sarađuju, nekima skuplja potpise, daje pare, a neki su dopušteni kao bezopasni. Ali vi ste valjda pametan narod, vi vidite i vi koji ste članovi tih partija, izađite na proteste, ali kad oni kažu raziđite se, nemojte se razilaziti, nema više razilaženja, alo, pa umirete kao snoplje, imate najgore sve, pa ja u Holandiji ili bilo gde, kada sam došao, to je raj, znači koliko hoćeš hrane, možeš da zaradiš 300-400 evra na dan, bilo gde, posla koliko hoćeš, ovog onog, oni vas tu sve pobiše, prvo vam vređaju zdrav razum, ne daju vam slobodu da kažeš šta misliš, ne daju ti, daju ti neku škart hranu sa svetskog tržišta koju je istekao rok i koja, vidi u Holandiji to sve, koju vi jedete, da daš besplatno, narod to ne bi teo da uzme. To su takve, to je ispod svakog nivoa, to je sve otpad, to je nešto što je istekao rok. Znači ja vam kažem, ljudi moji, ja vas molim, budite pametni, budite jedinstveni, blokirajte ulice, blokirajte puteve, ne razilazite se, jer vaša sudbina, vaše dece, koga da se plašite, alo, Irene Vujović, kafe kuvarice, Relje Ognjenovića druga, ne može Danilo, pa Danilo vodi neku Milicu, ja je snimam u Amsterdamu, a toj Milici onda, koja je navodno devojka, ne znam, Ani Brnavić, Telekom daje milione dinara za neke spotove, a devojka ne zna da peva, pa joj daju neke milione za neke nastupe u Leskovcu, na trgovima. Dakle, oni se igraju. Sve, vidi, ovde kad sam pričao u Holandiji, mislili su, gledali su me kao vanzemaljca. Sad ovde kad pričam u Italiji, njima je jasno, komšije smo i to, ali ja im kažem, nije više ni kao Jugoslavija da je partija, nego sad je jedan čovek. Dakle, sve je koncentrisano u njemu, on i odlučuje, on i presuđuje, a on je bolesniji koji, evo vidite, mene non stop nešto pominje. Kaže, kao Đorđe s nekim od 80 godina. Vidi, ja i da jesam s nekim, ja bi tebi sad priznao, rekao bi, da je, mislim, imaju neki možda momci koji vole neke od starije ljude, ali ja stvarno ni ne poznajem nikoga ko je stariji od mene. Ali ne sada se pravdam, nego je pitanje za psihijatre, čemu Vučić uopšte potreba. Evo on recimo nije pomenuo moje ime, ali je rekao ona iz Amsterdama. Dakle, gledaoci tih njegovih konferencija i ne znaju o kome se radi, nego on kao mene hoće da napravi, da se ja iznerviram. A zamislite kralj u Holandiji, nekog građanina hoće na svojoj zvaničnoj, hoće ti kažem, takva država mora propasti, mora se raspasti, mora bankrotirati.
kad on od hiljade problema, gde ste vi gladni, žedni, se bavi, ne znam, jesam mu ja snimio sina, ili sin sam tamo nekom peva. Znači, to je sve na nivou, ja sam to i govorio o državnoj bezbednosti Holandije, oni me pitaju, pa što on tebe pominje, što on tebe progoni? Ja kažem, nisam psihijatar, ja zaista ne znam. Znači, koje su to sve boleštine u njemu, šta je to? I da ste vi uopšte normalni da to sve trpite, ja ne znam, evo, stavite prst na čelo pa razmislite. A šta vi mislite, hipotetički ovako govoreći, ako, odnosno kad jednog dana Vučić bude otišao sa vlasti na bilo koji način, ko bi mogao da ga zameni, da li je Vučić globalistički projekat, da li će samo doći, da li će nešto biti slično kao u Crnoj Gori? Znate, pao Milo, došao neki koji isto podržava nezavisnost Kosova i tako dalje. Čuli smo izjave gospodina koji je došao umjesto Mila. To je ono čega se ja, kažem ti, i najviše plašim, je da će Vučić, pošto sad već ima milijarde evra, napraviti neke koji će ga kao bojagi zamenuti, a on nastaviti da uživa u onome što je ukrao. Ja ću te podsjetiti da sam ja vozio Cvijana sa aerodroma kada je donosio, kad se vraćao od Caneta Subotića, kad mi je Cvijan rekao Cane finansira ovu kampanju dok je Vučić bio opozicija. Sve sam to rekao državnom bezbednosti i Holandije i Mađarske i sad i Italije. Dakle, Amerika, i meni je Vučić sam rekao, kaže, Montgomery hoće da te upozna, jer ja sam u to vrijeme bio jedini koji je kritikovao u tabloidu vlast Demokratske stranke i bio sam im zanimljiv, jer i u to vreme je koji danas bila cenzura. Samo što Demokratska stranka nije ubijala, nije ovo, ni ono, ali isto pritiskala, cenzurisala. Ja sam bio tamo sa Montgomeryjem i meni je bilo jasno da Amerika dovodi Vučića, znači da prizna Kosovo, da potpiše briselski sporazum, da potpiše vašingtonski, da potpiše sad ovu izdaju u Ohridu. Dakle, apsolutno je sve tu pod kontrolom Amerike, sve je to, ali vi kao narod morate, valjda imate elementarno obrazovanje, inteligenciju da kažete, pa dosta, moramo ovaj sistem gde su deca i unuci komunista, samo se u Srbiji 30 godina vrte isti. Evo pogledaj čak okolne ove države, svude dolaze neki novi, a tu 30 godina neka deca i unuci nekih komunista, nekog pozderca, ovog onog, mada Narodna stranka sad radi nešto kao protiv Vučića, mislim svaka čast, nije lako biti ni opozicija u Srbiji, ali da kontrolišu i Vrapca kad leti i da svaki miting, svaki onaj lider sve apsolutno pod kontrolom, to je nesporno. I 99% naroda je protiv i tih članova, ali ti lideri i to, sve ih imaju u nekim fiokama, sve vladike su, vidimo, oni postavili. Dakle, UDBA je doktorirala manipulaciju srpskim narodom. Nije znala da sačuva državu, to je bio zadatak. Tri puta im se država raspala ispred nosa, ali da osnivaju partije, da puštaju priče. Jer vidi, sve ovo, evo, ja sad ovde moram prevoditi to iz Aloa, iz Informera, kao najtiražnijih srpskih medija, gde su pisali, ne znam, da sam lider opozicije, da radim za strance. Ja sad sve to moram da bi dokazao politički progon i da bi me odavde pustili i to. Ali da ti kažem, to su užasne stvari, bre. Pa to ne znam je li to bilo u Evropi pre 500 godina, da se izmišlja, da se laže, da se... To što su tu napravili i zombirali deo naroda, to ja ne znam je li ima u Severnoj Koreji. Jer ovo je zaista van svake pameti. Ja vas još jednom vam kažem, ajmo ljudi da se saberemo, ajmo na ulice da izađemo, ajmo da sve te saradnike UDBA vidi nekoga, ucenjuju jer je zaposlen u javnom sektoru, pa ovo. Ali evo, ja se nadam sad, pošto je došlo do bankrota, da će i te opozicionare koje ne može više da plaća, pa da će se i oni stvarno okrenuti. Daj prihvatimo ih sve, daj da se svi okupimo. Imamo, kažem, ali ja se jako stvarno plašim da će se kola slomiti na Vučiću, jer kola mora da se slome, bre, na sistemu i da svi ti koji su bili deo i lažne opozicije, i SNS tužioci, i SNS sudije, i SNS, svi koji su okrvavili ruke, koji su ubili Cvijana, ubili Malenovića stresom, koji vas otpuštaju, hapse, raturaju, da svi, bre, moraju biti u... Pa biće, u Srbiji moramo napraviti bar jedno 30 zatvora, to će biti desetine hiljada ljudi, ako hoćemo da postanemo pravna država.
A bez pravne države, bez vladavine prava nema ekonomije. Bez ekonomije nema ni zdravstvenog sistema. Nema ni... Pa vi tu bre umirete jer vas niti vas leče, hrane vas džubretom sa svetskog tržišta. Ovo ono, ste vi svesni uopšte da ste vi već u paklu? Znači, ja ovde u zatvoru sam, kažem, 1000 puta imam bolju ishranu i ovo, nego što vi imate tu na slobodu. Da. Znate kako, ono što smo već, što sam već pomenuo, ima još jedna gora varijanta, da ne zvučim previše pesimistično, ali isto ljudi govore, ma bitno je samo da imamo hleba da jedemo, znate. To je najopasnije. Hleba imamo dovoljno. Daće nam hleba dovoljno, ljudi će dalje da ćute. Taj okidač je meni bitan. Ja znam da je naš narod naviko da ćuti i da trpi, i za vreme Turaka je vekovima ćute i trpe, ali kad eksplodira, eksplodira zaista snažno. Kao što je to bilo tokom 19. veka i početkom 20. To je ono što meni plaši. Ja čvrsto verujem u Boga i ta vera u Boga me i održava po svim ovim poternicama, zatvorima, samnicama, jer znam da Bog je uvek na strani istine i da je Sveti Duh duh istine i da će na kraju dobro da pobedi zlo. I mene, ja sam ubeđen da sve ovo što radim, ja ne bi imao ni ovu sreću, niti ja imam kontakte. Evo vidite, odmah na slobodi, odmah u Hiltonu. Dakle, sve što to zlo iz Srbije, koje dolazi iz, od patrijarha Porfirija, od Vučića, od Bije, sve što pokušaju protiv mene, sve se okrene. I kako to, da kažem, sve mogući Bog sve namesti. Evo ja sad, samo sam na jednom produženom godišnjem odmoru. Ja mogu čak da se zahvalim Bije, hvala vam. Evo uživam u ovoj predivnoj sunčanoj Italiji, u predivnoj hrani. Čak mi je i lepo. Hoću, i izaću iz ovoga kao još smireniji, još jači, jer kažem ti, od osjećaja da ne radiš za svoj interes. Jer mi ovo ne radimo da bi mi bili, ne znam, neka vlast, da bi mi dobili, evo ja i nemam monetizaciju, a po ceo dan se bavim time da vam pomognem da stavim te proteste sve na svoj taj Facebook, YouTube kanal. Hoću da ti kažem, dobro uvek pobedi zlo i sve ovo što se dešava vama u Srbiji je opisano u Svetom pismu. I ovo nije ni prvi ni zadnji put da je jedan narod, ali ja mislim da ćete kroz ta iskušenja, da će vas oni samo, i tebe evo, lično ti se obraćam, koji se boriš svim srcem i telom za istinu, za pravdu, da ćeš kroz ta iskušenja kao i ja biti samo još jači, veći i bolji čovek i našoj sreći nema kraja. A dobro će laž ne može večno trajati. I samo kažem, evo, pozivam narod da ne zaboravi, da se ne slomi sve na Vučiću. Mora se slomiti i na celom sistemu, na svima s kojima on plaća iz budžeta, sarađuje sa tom lažnom opozicijom, sa tužiocima, sudijama. Oni svi moraju biti u zatvoru. Jer oni su toliko zla naneli, oni su toliko razbili pravnu državu. Pa nama će trebati u Srbiji, nažalost, decenije, dok samo vratimo dugove, dok ponovo napravimo institucije. Oni su vas vratili u kameno doba, tebi je jasno. Znači da je to, da ste vi u ogromnom problemu. Da ne kažem, ko zaista želi dobro svoje deci, treba da ih i pošalje negde napolje, jer teško da će se ikad više Srbija oporaviti. Samo da se vratimo na onaj period kad je Vučić došao na vlast, što se tiče institucija, treba će toliko krvavog rada i truda. Ja zaista... Ali evo, Bog može sve, Bog je sve moguće. Evo, kao što je mene pustio posle, ne znam, 2 dana, a morao sam biti 30. Dakle, moramo verovati u Boga. Moramo verovati da će i taj Porfirije kome on daje pare iz budžeta da bi ćutao za izdaju Kosova i sve ostalo, da će i on biti u zatvoru. Ko je bre on? Kakvi? Pa to su sve očigledno. Je da se radi o izdaji, o predaji, o udbi, o pljački naroda, a oni na sve to ćute. Ja zaista, ja nikad ne bih rekao ja. Ja zaista osjećam da mene vodi jedna, da kažem, Božja ruka koja me tera da pokušavam da vam pomognem
da jednostavno se oslobodite. Gospodine Višekurina, vidim da ste umorni, pa neću više da vas kontaktiram. Da, najbolje da završimo sad, pa ćemo nastaviti svakom slučaju drugom prilikom. Odmorite se dobro. Pomozi Bože da se vi oslobodite. Molimo Boga da nam da snage i energije da završite ovu jednu ružnu epizodu sa Vučićem, diktaturom u 21. veku i da počnete da dišete. Jer veruj mi, kad osetiš vazduh u pravnoj državi gde možeš reći šta god misliš i napisati šta misliš, to nema cenu. Sve i da nemaš pare, taj osjećaj slobode nema cenu i odmah si srećan i ispunjen. Ja se nadam da ćete vi u Srbiji, kao što imate lepu prirodu i raj, dočekati da i živite ne u tom paklu koji je danas, nego baš u raju. Molimo Boga da se to desi što pre, da vam Bog da snage i hrabrosti, da na ulici sve njih počistite i da vaša deca i vi živite. Svakako, vera u Boga je konstantna. Ajde, važi, do pobede. Do pobede.